살에 넣어야 되는 거야? 요. ударился ты копытом. Брат мой. Джетра. И чао, другари, добродошли в еще один мотовлог. Конечно, имам звук. После 100 година. Отишу ти фантомка горе. Фантомка. И evo нас на F900XR-u 2021. Нов мотор. Уступте на рецензию. Тако прелестно иду. Да, настанет со влогом. Мы со снимали недавно, как вы знаете, просто сам имел проблемы с микрофоном, па нисам бил ту одно время, бил сам ван Србије. И ево, конечно снимамо, я се надам да ћемо наставити током зиме да снимамо. Ако не будем снимао нешто што се тиће мотора, снимат ћу неки други контент. Već ćemo vidimo usput. Na vama je da lajkujete ovaj videoklip, šerujete, komentarišete kako vam se čini i da se subscribe-ujete na moj kanal. Uf, posle 100 godina, dakle, ono, sam i na motoru i sve. Je full, znači drugačiji motor. Gledao sam prvo da ga vozim sa road modom, tako da ono, ali prvi utisak sedanja na ovaj motor je nekako, što da vam opišem, kao da sam sedao na malo veći MT-09 i nekako lepi osjećaj, mogu vam reći, i odgovara mi što se tiče visine i svega. Nisam to očekivao, baš sam se oduševio ovim motorom. Sviđa mi se ova tabla, kako izgleda ovo u Dynamic modu. Dakle, ima tu dosta stvari koje možete da vidite. I evo, što ne, slika ga sad? Ноги стоят, я не могу да попадам все это. Так да. Али. Сейчас мы снимем тут чистку. Вот, не сейчас мы спросим, что я плечу, а так, некому я много... Так да, напишу, некому я много... Napadne blice, mislim, treba da blica, to je dobra stvar, ali nekako meni nije to kao obavešteni da promenim brzinu. Šta ako ja neću da promenim brzinu, a sad da, kud neću, hoću ostavim ovo brzinu. Mislim, sve je to do vozača, ali eto, to je neko moje mišljenje. To je motor, ima ove grejače. Grejače ručica, dakle, odlična stvar, to obožavam. Evo vidite, vozim bez rukavica. Znam da to ne volite da gledate kad vozim bez rukavica. Ali dobro. Što se tiče ove godine, malo sam klipova izbacio, znači nema tu nešto pretjerano klipova. Snimio sam još, dakle, 3-4 klipa na kojem je zvuk uništen,
Ja bi poludao sam, tako da ono, to možda bude bilo u nekim insertima, čisto da se vidi, pošto tu zvuka nema. Vozio sam DS-a i bukvalno ono, taj cijel video je propašten zbog zvuka, ali ima tu još par klipova gdje sam vozio RR-a i tako te još neke motore gdje bukvalno zvuk ništa, nula od zvuka. Evo sad sam konačno rešio da uložim malo u zvuk i sve. Vratio se iz Švajcarske, što Šone kaže, vratio se iz Švajcarske pa ima para. Šalim se drugaru, naravno. Krajnje vreme bilo da se malo posvetim ovome. A da se vratimo na vlogić. Nije Šone nestao čovječ. Šone! Šone! Evo, prvo sam vozio još ono kod motor, dakle, mnogo bruji, mnogo, baš je ono, tresan je želudac. Sad ćemo da dodamo gas. Sviđa mi se, bukvalno mi se sviđa ovako ovaj display, to sam napomenuo i malo pre. Ovaj motor ima tri moda, road, rain i dynamic. I malo trenutno vozim u dynamic modu, stavio sam ljudi crni vizir. Ništa ne vidim. Vidim ja da će se vrati onaj providni vizir, nema tu. Ne znam da vidite kako blicu ovo nekako, čak i kroz ovaj vizir što mi je zatamljen, baš imam osjećaj kao da smeta, možda bi to trebalo da se smanji, možda ne, to je neko moje mišljenje, ali mi je ovaj motor koji je za neke ono kao brze vožnje, obaranje i tako te gluposti, tako da ne vjerujem da će to smetati ljudima. Mislim, preko dana se možda to ni ne vidi, možda sad ja uočan to tokom noći. Lepo. Ima ZF vešanje, odnosno amortizere. Udobanje, ja mislim da ima podešavanje visine. Da, od 74 do 84, ne mogu se sjeti, malo prije smo radili recenziju pa smo sve to rekli, ali nije bitno, uglavnom to vas ne zanima, ono što vas zanima je to kako ovaj motor ide, a ide lepo. Ispred mene je Šone, odnosno Neša san. Nervira me ovo kokačilo, nisam navikao na to iskreno, ne znam šta je to, kako to funkcioniše. Pustim kokačilo skroz, ali ono nije se vratilo skroz, nego ono samo, samo ga vraća. Ušao li sam tako vidio, baš udoban, baš udoban motor. Ako budem, prodavao RR-a, ovaj motor je sljedeći. Ovaj motor je definitivno sljedeći motor. Ljudi, je mene snimao? Snima. Dakle, sad smo samo stavili ovaj novi mikrofon nekako. Nekako smo ga zbuđili. Ne znam, znači imam tri mikrofona u kacigi, u kacigu. Vidjet ćemo kako se izgleda na sljedećim kupovima, dakle ovo je samo lepo čisto da vidite da sam tu, da se vraćam na dano. Sljedeći kup će biti za dva dana, možda tri. Neću toliko konstantno izbacivati ko Šone, ali eto vas obavestim.
Sviđa mi se visoki motor i ispravno, znači baš je nekako... Mislim, mene se sviđa svaki motor koji je nov, da se nalažem. Neko odgovara mi i za sedenje, udobno je... nisam očekivao da će toliko udoban da bude. Čak i visina mi odgovara. Boja mi se sviđa. Napred ima LED svjetlo. Sad mogu samo da imamo još kako izgleda motor i da završavamo ovaj videoklip. Da, evo vam kako izgleda motor. Mnogo, mnogo lepo izgleda. Pazi, kad sam, ovo mi je sad drugi put da ne mogu da ubodem unutra, svaki put prethodnije sam upao. To posle tvog motora ne mogu da naviknem. Mogu da razmišljam? Da. Da kažem još jednu stvar, što on je danas snimao recenziju, tako da pratite njegov kanal, da vidite ovaj recenziju ovog motora. Nadam se da će da vam se svidi motor. Sad nismo vozili krivine, nismo radili review po krivinama, niti ništa, ali mislim da je i ovo dovoljno, pošto je hladno i opet ono, napominjem, uskoro menjamo te neke stvari, pripremamo motor za zimu. Ja sam moj motor bukvalno u sobu bacio. Snima. Moram da proveravam stalno ovu... kakav debil, znači ja ne verujem. Moram stalno da proveravam kamericu i to da li snima, zato što... Jednostavno nemam. Jednostavno nemam više osjećaj ni šta snima, ni nemam poverenje opreme toliko. Tako da jednostavno to stalno proveravam i eto svaki gluposti sam imao s opremom. Tako da, sad namet u glavu i idemo dalje.